situacija standarda u kopu. Trebao sam da dovedem snimateljku, ali ja ću da vam snimam. Snimateljka će kasnije da dođe. Šta sam teo da vam kažem, ljudi? Zašto nisam snimao toliko? Pa zato što nisam snimao. Sad ćete da vidite šta je s mojim srcem, samo da nađem. Sad će mi da nađemo nešto što nama treba. Ajde da vidimo da li mogu da se učitim negde ovde. Što moja baba kaže, da predanem dušu. Sad ćete vi da vidite moje srce, ljudi. 6 godina korišćenja steroida. Euromedic Beograd. Pola sata me je pregledala Dragica Savić. Znači evo, ima i pečat. Sad ja mogu da vam čitam ovo, pola sata, specijalistički nalaz kardiologa, ovo ću da slikam pa ću da ubacim. Porodična anamneza, otac imao šum na srcu, znači otac mi je umro od srca inače. Moja majka, sećam se, dok je umirala je 3-4 dana, nije mogla da umre, srce je bilo mnogo jako, tako da ja sam se nadao da imam srce na majku. Evo ovako, 6 godina sam koristio steroide, 250 mg nedeljno Sustanon i 5 mg Anavar pre treninga. Ehokardiografski pregled, to je najglavnije. Aorta je normalne širine u korenu. Sad mogu da čitam koliko centimetri i tako dalje. Ovo je isto bitno za sve bildere. Leva komora moja, normalne veličine, 4,9 cm. I ovo još bitnije. Normalne debljine zidova, jednostavno srce i mišić, i steroidi bi trebali da povećaju svaki mišić, je li tako? Naročito ako se bildate da budete što veći, znaš, oni hoće da budu što veći. Malo im je da budu, na primjer, 90 kila, on hoće da bude 110 kila, da se znoji ceo dan. Možemo da čitamo dalje i tako dalje, neću da se tu ceo dan drndam. Zaključak. Srčane šupljine, urednih dimenzija. Leva komora, očuvane sistolne i dijastolne funkcije. Terapija, 2 tačke, ništa. Savjetuje se laboratorija, ništa. Tako da, ljudi, ono što sam vam pričao je bilo šta. Sad imam 83-4 kila, možda ću da dođem tu 86 sad kad sam počeo da treniram i to je to. Posle klipa sa Sašom Lazićem, znači od tad sam koristio steroide, nekad sam prestao, znači sad sam bio prestao jedno 6 meseci i sad sam se ponovo vratio, vidite, nemam još uvek tako energiju, znate, na testosteronu, ali bit će polako. Kažu, Trade As sajt ne radi, Trade As sajt ću možda ubaciti, možda neću, ja radim sam, ovo što radim malo mi možda i frka da pokazujem svima, jer radim na nekoliko sajtova i tu uzimam pare i neću da, mislim, možda ću da snimim za strano tržište. Za sad neka ga sajt nek bude u stand-by, ako snimim onda ću za svetsko tržište. Tako da GG Nori, evo sam u Kopenhagenu, idem za nekoliko dana u Pariz, bio sam u Pragu. Kopenhagen katastrofa, nema ovde ništa, bajo moj, ovo je katastrofa. Prag onako nije loše, može, ali vidjet ćemo. Idemo dalje. GG Nori, moje srce kuca još uvek perfektno, tako da svi što ste pričali tu, steroidi, jeste steroidi, ali mora da znate koliko da koristite. To vam je isto kao kad bi se udarali u glavu sa šipkom. Znači, može se ti udaraš u glavu pomalo sa šipkom, ali ako se udariš malo jače. I da ne zaboravim, ljudi, na Tajlandu je snimljeno 12 sati snimaka. Ne znam da li to da editujem, jer ja stvarno, GG Nori, čekamo obe od Enze.